si li ikad gledao jedan od onih starih filmova u kom privatni detektiv dolazi svesti nakon što je bio nokautiran, uvek kaže istu stvar. Gde sam? Okej, nije baš kao u originalu, ali stvarno je tako. Nemam pojma gde se nalazi. Je li ovo sala za operacije? Soba za mučenje? TV show? Poslednja stvar koju se sećam je da sam sa Caseyem nabasao na nekoliko uličnih razbojnika. Hej, gde je Casey? U redu. TV show nije u pitanju definitivno. Gecko radnici, karate žabe, kostimirane nakaze u obliku kornjača. Je li to izveštaj sa terena ili naučno-fantastični roman? Klupane, je li bila naučna fantastika u pitanju kad su ti uništeni Mauser roboti, doktore Stockman? Je li naučna fantastika oduzela tvojim vojnicima mač Tengua? Ove zelene ninče su isuviše dobro obučene da bi bili obični ulični razbojnici. Možda rade za naše stare neprijatelje. Meni više liči na neki vladin tajni eksperiment. Nisam zainteresovan za teoretska naklapanja. Hoću konkretne odgovore. Vas dvojica ćete raditi zajedno. Nađite ta stvorenja, saznajte ko su oni i uništite ih. Ako je to neophodno. Sinovi moji, u večerašnjem treningu ćemo raditi na kombinovanju dve vrlo važne discipline. Tehnika balansiranja i tehnika nevidljivosti. Aplauz, batice! Michelangelo, tehnika nevidljivosti podrazumeva i tehniku tišine. Predlažem vam da se držite toga ako nećete da budete kažnjeni. Juhu, vidim te! Hej, zar nisam barem zaradio poene za kreativnost? Kreativni um mora biti u balansu sa disciplinovanim telom. Moramo se naučiti da budemo mirni i brzi. Jedino tako se možemo odbraniti od iznenađenja. Učitelju Splinter, ne, on je okej. Okay. Sensei, ovo je Casey, on je ona buda... onaj momak kome smo ti pričali. Sećaš se, onaj sa hokejaškim štapom. Mislili smo da bi bilo u redu da mu dozvolimo da dođe u našu jazbinu. Mislim u slučaju nužde i tako to. Molim te da mi oprostiš zbog moje ishitrene reakcije. No problemo. Ipak, sledeći put bi možda bilo bolje da se držiš stare japanske poslovice. Prvo se najavi telefonom. Wow, Rafael, ovde ti je strava. Čak i više nego što si mi pričao. Nisi došao čak ovamo samo na izlet. Šta je bilo? Šta se dešava na ulici? Grafiti, ceo grad je prekriven grafitima. Mislim da govorim u ime svih prisutnih kad kažem... Wow! Mi smo Njujorčani, Casey, vidjeli smo sve te grafite i ranije. Niste ovakve. Mislim da neko pokušava da vam pošalje neku poruku. Mislim da shvatam. Je li svaki ovako izgleda? Neki imaju više crteža. Hej, kakav pool mač. Izgleda baš kao onaj sa crteža. Casey, ne! Podsjeti me, čija je ideja bila da ga pozovemo da dođe ovamo? Zahvaljujem vam na ovoj informaciji, gospodine Jones. Ali sada moramo nastaviti sa našim treningom. Čekajte, zar ne želite da smrskate bagru koja je uradila ovo? Pa, da, ali... Isuviše miriše na zamku. Neko jednostavno želi da nas isprovocira.
Zašto da se spuštamo na njihov nivo? Ali momci, ovo je pitanje časti, o tome stalno govorite, zar ne? To je Bushido i nema nikakve veze sa tim budalama koje crtaju po zidovima. Žao mi je, Casey. Moram se složiti sa svojom braćom. O čoveče! Ej! Dakle, šta je na meniju? Dok ste vi tračili vreme sa beskorisnim švrljanjem po ulicama, ja sam napravio nešto korisno čime ćemo uhvatiti amfibijske napasti. Predstavljam vam Ninja Stopala! Briljantno napravljeni cyber oklop povećava njihove fizičke sposobnosti i daje im veću snagu, brzinu i mogućnost sakrivanja. I sve to zahvaljujući tehnologiji koju sam pokupio iz ovog malog primjerka neobičnog artefakta kog ste izvukli iz istočne reke. Ako imaš imalo pameti, dozvolit ćeš meni da prostudiram cijelu stvar. Prvo završi ono najbitnije, doktore Stockman. Dovedi mi ona stvorenja. Samo ti drži ovo grmalje dalje od mene i moja ninja stopala će nam isporučiti robu, garantujem ti to. Već jednom si platio za to što si me izneverio. Nemoj da me izneveriš i drugi put. Mislim da je malo kasno. Jesu li ovo svi DVD-evi koje imaš? Da, u stvari, slobodno uzmi nekoliko, pa ćeš mi ih vratiti. Ne, u redu je, ovdje ću ih gledati. Ajde, ajde, izbaci ga, izbaci ti beskorisna. Mislim da sam ti pokvario player. Nema problema, popravit ću ga ujutru. Na čemu to radiš? Radim nešto dosadno, stvarno dosadno. Ej, Raf, hajde da se hrvam. Puštaj me, praznoglavi! Ajde! Lupane! Ajde! Ajde! Debilu! Petenu! Rafael, obično ne podržavam posete gornjem svetu, ali mislim da bi bilo pametno da ispratiš našeg gosta i odvedeš ga na svež vazduh. Gornji svet! Krećemo odmah! Ajde, manijače! Manijače, koga ti nazivaš manijakom? I tako su uspjeli da pobede stvorenje koje nije htjelo da ode. Idiote! Siljavi! Kreten! Igavi! Odvratni! Ispreirano! Ispreirano? Kojim ti to jezikom govoriš? Ne, slušaj. Zdravo, mi smo iz finog i čistog kraja. Igramo u filmu pod nazivom Kako uništiti ološ. Batice, kradeš mi ulogu. Imamo jedno. Ništa lakše. Ne budi siguran. Onaj tip je telefonom tražio podršku. I podrška upravo stiže. Opa, ova stvorenja nisu ljudi. U slučaju da nisi primetio, nisam ni ja. Gde su nestali? Mora da imaju neki ogrtač pomoću kojeg postaju nevidljivi. Ogrtač pomoću kojeg postaju nevidljivi?
planeta je uhvaćena. Šta ćemo sa njim? Prepusti ga nama. Vreme je da naplatimo stare dugove. Pažljivo sa tim. Kad izađemo odavde, ja ću ti... Ovo je zaista lepo. A kako bi bilo da mi kažeš ko ti je to dao? Tvoja mama. Žao mi je. Izgleda da te nisam dobro čuo. Znaš, postajem jako neprijatan kad ljudi ne odgovore na moja pitanja. Ej, lepa tetovaža. Crveni zmaj. Ili neka druga velika ružna kukavica. Ajde da počnemo od toga kakva ste vi u stvari vrsta nakaza. Skoro da možeš naviti sad prema ovom momku. Casey, šta se desilo? Gde je Rafael? Odvele su ga nevidljive ninđe. Nevidljive ninđe? Da nije možda i Deda Mraz nekako uključen u tu priču? Imam dokaz. Neka vrsta optičke naprave. Hardver sa velikom sposobnošću. Raf ne odgovara na svoj ninđa komunikator. Za sve sam ja kriv. Ne brini. Instalirao sam čipove za praćenje u ninja komunikatore. Za svaki slučaj. Zanimljivo. Nema signala. Nikad ga nećemo naći. Možda bih mogao nekako da podesim skener da prati signal nevidljivih ninji. Uradi to što pre, ostaćemo bez nameštaja. Ponavljam ovu stvar već 1000 puta, nakazo. Samo jednom ću ti postaviti pitanje. Za koga radiš? Koliko dugo si na ovoj planet? Do kog nivoja tehnologija razvijena u tvom svetu? Planeta? Tehnologija? Momci, zaista lupate gluposti. Odgovori mi. Čekaj da razmislim malo za koga radim. Mislim, ti tražiš Tupana koji je odgovoran za sve ovo. Kako hoćeš. Možeš da progovoriš. Ili možda želiš da tvoj DNK govori za tebe. Pa imaš nešto da kažeš. Samo ovo! Lepo spavaj, tupe glavi! Nemoj da mi zameriš ako ostavim ovo iza sebe. Dobro je što su kornjače amfibijska stvorenja. Budala! Bili smo nadomak uzimanja DNK uzorka, dozvolio si mu da pobegne. Tačno, dozvolio sam mu da pobegne, da bi nas odveo do ostalih. I sad dok pričamo, odredi, ninja stopala prate to stvorenje. I sad sve zavisi od tvojih nevidljivih momaka. Bolje ti je da ne upropastiš stvar. Dobijam signal! To je Raf! Jupi! Ovaj tip je loša vest, čak i kad su dobre vesti u pitanju. Barem imamo trag koji možemo da pratimo. U stvari, nekoliko tragova. Signal nevidljivih ninji. Rafael izgleda i ne zna da su ga pratili. Što znači da treba da ga nađemo pre nego što nam stignu nepozvani gosti? Jedan je već stigao. Kako da zaustavimo nešto što ne možemo da vidimo? Već sam otkrio jednog. Senzor za kornjačo viziju se oglasio. Iako su nevidljivi, otkriće ih toplina tela. Idemo. Dobro ti stoji. Moramo da se razdvojimo. Mikey i Cassie. Prestani! Vi ste zaduženi za gornji svet. Ja i Don ćemo pokrivati podzemlje. Hmm.
se da ovde nekim kretenima trebaju dobre batine. Hej! Banzai! Momci, šta je s vama? Da li si ikad čuo za nevidljive ninđe? Ej, jesam li rekao da su ovi tipovi izuzetno jaki? Što to nisi ranije rekao? Ajde! Pazite se vi, tripci! Mislim da treba da im pomognemo. Napred! Sad je mnogo bolje. Sad ih vidiš? Sad ih ne vidiš? Kontrolor za nevidljivost im se nalazi negde na grudima. Misliš ovde? Kija! Provalio sam ih, zar ne? Pa, pretpostavljam da je to to. Spustite oružje i predajte se. Predlažem da odmah spustite oružje. Ne radite to, momci, nisam vredan toga. Znaš, mislim da je u pravu. Zvučiš kao Mikey, Don. Hej, gde je Mikey? Tehnika balansiranja i tehnika nevidljivosti. Hvala vam, momci, dugujem vam. Pa, primamo keš, čekove i, što je najvažnije, kreditne kartice. Čoveče, mrtav sam. Možda bih trebao da ostanem kod vas večeras. Ne! Mislim, ne možeš se tako lepo naspavati u tuđem krevetu. Odnećemo te kući i stići ćemo za sekund. Odnećemo te u stepenice, ušuškaćemo te u krevet, čak ćemo ti ispričati priču za laku noć. I još jedna operacija je doživjela potpuni neuspeh. Siguran sam da obojica znate da je moja tolerancija za neuspeh ekstremno mala. Ovaj ovde je kriv. Ova budala je pustila stvorenje da pobegne. Plan je bio dobro pripremljen, ipak tvoja stvorenja nisu uspela da nam, kako si ti rekao, isporuče robu. Stani, gde me vodite? Skidajte ruke sa mene! Ja sam vas napravio! Ja sam vaš tvorac! Šta si uspeo da saznaš ispitivanjem? Sretao sam dosta opasnih momaka u svom životu. Kažem ti, ove kornjače nikad nisu čule za tvoje neprijatelje, niti rade za njih. Onda mi možda mogu biti od koristi kad dođe vreme da se obračunam sa svojim neprijateljima. Gospodaru, to je istina. Naš neprijatelj je otkrio naše prisustvo u gradu. Koji je uzrok za to? Uzrok je još uvijek nepoznat. Potrebno nam je više informacija. Saznajte sve o njima. Ako ne predstavljaju pretnju, nećemo ih napadati. Ali ako rade za našeg neprijatelja, preduzmite sve što je potrebno da ih uništite.